Gospodine Potiću, od ove školske godine preuzeli ste dužnost direktora u osnovnoj školi 8. septembar i pretpostavljam da, s obzirom da ste već nekoliko godina, odnosno dugi niz godina, deo kolektiva ove škole, bili ste spremni na sve ono što vas čeka. Mnogo je učenika u ovoj školi, samim tim i mnogo aktivnosti. Šta je obeležilo septembar i evo, završava nam se još malo oktobar, ova dva meseca od početka vaše nove dužnosti? Tačno je to što ste rekli u uvodnom delu. Tačno je 23 godina sam u školi, bez malo 23 godina, i imam, da kažem, dugo iskustvo kao nastavnik geografije pre svega. I imam dosta radnog iskustva, da kažem, i van škole, što se organizacije posla tiče, ali ovo je stvarno za mene jedno potpuno novo iskustvo. I s obzirom da je kolektiv zaista veliki, da ima preko 100 zaposlenih u nastavi i van nastave, i da samo škola ima 1023 učenika od prvog do osmog razreda u centralnoj školi u isturenim odeljenjima, i ima 63 učenika u predškolskom, to je stvarno jedan veliki obim ljudi sa kojima ja dolazim svakog dana u kontakt. A ako na tih 1000 učenika i deci iz predškolskog dodate samo po dva roditelja, ja sam svakog dana u kontaktu bukvalno sa 3000 ljudi, da kažemo onako, pod navodnicima. Tako da, taj zadatak nije ni malo lak, pogotovo što se situacija vremenom usložnjava i što postaje, mislim, sve teže baviti se uopšte obrazovanjem, vaspitanjem, i jednostavno zadatak je i teži nego što sam ja očekivao u nekako, barem takav mi je prvi utisak za sada. Hajde da pomenemo i neke aktivnosti. Dan škole je nekako prva nedelja septembra, 8. septembra proslavite dan škole, a onda? Pa evo, počnemo od tog dana škole. Mislim, za mene je svakako bio značajan ove godine najviše, jer prosto bivša direktorka Olgica Najdanović je tog istog dana napunila, da kažem, ono, celokupan radni staž i otišla u penziju baš tog dana kada je rođendan, 8. septembra, a ja sam bukvalno preuzeo dužnost 11. septembra, to je znači posle tog vikenda, i tu je sve krenulo, da kažem, u ovim nekim novim dešavanjima. Meni je bilo interesantno što se završava njena karijera, ja sam, da kažem, sve vreme dok je ona trajala bio u ovoj školi kao nastavnik geografije, i pre toga sam promenio još dva direktora koja su radila u školi, ja sam dugo ovde, tako da sam imao odličnu saradnju sa svima, i sad sam, ajde, hteo sa 50 godina, kad smatram da je čovjek dovoljno zreo da može da preuzme neke ovakve odgovornosti, došao na to njihovo mesto i počele su neke aktivnosti. E sad, ne znam hijerarhijski koja bi bila prva, druga ili treća, ali ono što je za mene bilo interesantno i prvi izazov, to su smernice koje smo dobili od ministarstva. A te smernice su se odnosile na to kako da se ponašamo ovih prvih meseci sa decom i kakav pristup da imamo, i te smernice su jednostavno na osnovu neželjenih događaja od prošle godine bile usmerene na to da nekako blaže započnemo ovu školsku godinu. Nekako je sve išlo u tom pravcu negovanje tolerancije, strpljenja i svega, i hteli smo jednostavno da osluhnemo, da vidimo kako se deca ponašaju posle svih onih događanja, i tu smo ukapirali da su to deca, jednostavno da oni brzo zaboravljaju takve stvari, i jednostavno smo počeli da funkcionišemo normalno sa njima, jer mislim, ono što je naš zadatak, a to su te neke nastavne oblasti i teme, mi moramo da radimo i moramo da završavamo ono u nekakvim rokovima, i tako da smo se vrlo brzo okrenuli ka nastavi i ka normalnom radu. E sad, na samom početku, gde se obraća posebna pažnja? Obraća se posebna pažnja na prvake koji se prvi put susreću sa školom, na decu iz predškolskog koja, da kažem, prvi put imaju nekakav dodir sa školskim dvorištem i sa nekakvim uređenim životom u grupi, i sa petim razredom koji posle one 4 godine sa učiteljicom jednostavno dolazi u dodir sa 14-15 novih nastavnika. I tu su aktivnosti nekako bile usmerene na to
da mi jednostavno na što bolji i bezbolniji način možemo da ih prilagodimo novim nastavnim uslovima. I tu smo stavili, da kažem, poprilično veliki akcenat na to. E sad, u kasnijoj fazi, da kažem u nekoj trećoj radnoj nedelji, počelo je inicijalno testiranje učenika. To inicijalno testiranje učenika je uvek dobro i nekako smo želeli da ga sprovedemo na pravi način, prateći smernice koje su zahtevale da deca ne dobijaju ocene odmah na početku i u startu kao ne znam kakvu opomenu ili bilo šta, nego jednostavno kao nekakve smernice šta i koje su to nastavne teme i oblasti koje deca najslabije znaju i najslabije barate u njima. Pa smo tako i krenuli, urađeno inicijalno testiranje na nivou cele škole i iz toga sada pravimo plan kako dalje da i u kojim, koje su nam ono ključne slabe, dobre oblasti i to je po meni ono bio pravi potez. A posle toga smo krenuli različite aktivnosti, ja ono otvoreno odmah da vam kažem toliko ima tih planiranih aktivnosti da ja ne mogu ni da ih popamtim, da vam ih nabrojim što se tiče sporta, što se tiče nekakvog angažovanja, što se tiče kontakata sa ljudima iz gradske uprave, sa drugim direktorima, što se tiče nekih saveta koji su naravno meni potrebni sada na početku i mislim to ne bih hteo da zaboravim, ovako kao početnik, bez obzira što da kažem lično se nisam znao sa mnogo ljudi onako iz nekakvog okruženja poslovnog ili ne znam kakvog iz gradske uprave, svi su mi izašli u susret, pre svega znači gradska uprava, kolege direktori osnovnih škola, kolege direktori srednjih škola i svi su bili otvoreni za to da mi pruže određeni vid saradnje, da mi pomognu u svemu što treba i baš mi je drago zbog toga, mislim nisam ja previše ni tražio, ali jednostavno samo taj osjećaj da hoće da mi pomognu mi je mnogo značio. Da. Mnogo će se toga još realizovati, takmičenje učenika su uvek karakteristična za drugi, za drugo polugođe, za drugi period godine. Hoću da vas pitam, s obzirom da ste više od 20 godina u nastavi, šta je ono na čemu želite posebno da radite? Šta ste možda identifikovali kao problem ili nedostatak ili nešto što vam je bio dodatan motiv da sada ću preuzeti ovu dužnost i pokušat ću da svojim angažmanom to promenim ili doprinesem da se to nešto poboljša? Šta je to iz vašeg iskustva? Pa, iz mog iskustva, a mislim da sam bio dosta uspešan u radu sa decom, ne mislim tu samo na takmičenje, nego mislim u onaj svakodnevni kontakt dok su bili časovi kao pre svega odeljenski starešini, kao predmetni nastavnik geografije. Moje neko lično iskustvo je da ono na šta treba da se stavi akcenat u ovom nekom modernom vremenu jeste da se ističe i ta individualnost svih pojedinaca i nekako sam shvatio da bez obzira što u školi sam u kontaktu, da kažem, sa 1000 ljudi dnevno, onako globalno rečeno, ipak treba čovjek da upoznaje svakog pojedinca i da saznaje dosta toga o njemu da bi mogao bilo kakve zaključke, intervencije da radi. I po meni, ono na čemu ću ja insistirati, jer kažem vam, pre ovog posla radio sam dosta privatnih poslova koji su bili onako individualni, da kažem, ali opet je to bio i neki timski rad i motivacija i inicijativa koju čovjek treba da ima da bi bilo šta u životu radio je kod mene nekako stečena kroz sva ta radna iskustva i to želim da prenesem na rad u školi, ne samo na kolege nego i na decu. Naprimjer, to sam radio i dok sam bio odeljenski starešina, nekako sam uvek nalazio modele, ovo moram da priznam u početku, nisam znao stvarno kako to treba, jer jednostavno za sve u životu je potrebno iskustvo, pa i za ovo naše, mislim da je ovo vrlo složen i težak posao. U početku sam se nekako, da kažem, vrlo držao ono koloseka i nekih pravila i svega, jer kao i svaki početnik, međutim kasnije kad sam počeo da gledam na svako dete kao individu i kad sam počeo da ih razumem stvarno koje su im potrebe, želje, mogućnosti, kad ih treba motivisati, kad ih treba i kazniti i sve, rezultati su bili dobri
I prosto i dan danas imam decu koju sam bio dinarski starešina, ne pamtim više pre koliko godina, jer sam izveo pet generacija, znači posljednjih 20 godina, s kojima ja pijem kafu. To su sad već odrasli ljudi, veliki ljudi, koji mi sad pričaju o nekakvim svojim uspesima i koji često znaju da kažu hvala za neke stvari koje su bile, da kažemo, ono, van okvira same nastavnih jedinica, lekcija i svega, što me je dodatno uvek motivisalo, naravno. I jednostavno, ajde sad da se više ne rasplinjem, moje nekako viđenje stvari je da bez obzira da li je neko direktor škole, pomoćnik direktora, pomoćni radnik, majstor u školi ili nastavnik, nekako moja želja je da napravi neku domaćinsku atmosferu ovde u školi, da se zna hijerarhija, ali da se svi osjećaju prijatno i da jednostavno mogu da se bavim svojim poslovima, a ne da smo uvek u nekakvom grču i uvek u nekakvom neznanju šta će biti ako se nešto pogreši. Mislim, ne smatram da neće biti grešaka. Biće ih, naravno, ali sve greške su ispravljive. Ja ću da se trudim da najmanje grešaka bude što se tiče dece i roditelja, a ovo sada naše interno, da kažem, unutar škole, sve može da se reši, tako da nekako u tom smeru želim. I mnogo ću raditi na tome, sad nije to model neki gotov, ali mnogo ću raditi na tome da malo i drugi nastavnici počnu da jednostavno više motivišu decu i da im više vremena posvećuju, da mogu da shvate neke njihove probleme, da bi mogli da znaju u njima onu pravu suštinu, istinu, jer mnogo puta sam po sebi video ranije da prema nekom detetu formiram određeni odnos koji mi se kasnije ne dopada, a onda kad mu priđem sa jedne druge pete strane i kad malo zadrem u suštinu njegovu, onda stvorim neki prijateljski odnos, jer naravno da ja kao odrasli mogu da nađem koji su to problemi kod njega i da ga ja privolim da on mene, jel tako, počne da sluša, poštuje, da uči bolje predmet ili ne znam šta već. U tehničkom smislu škola je renovirana i u zaista dobrom stanju. Pretpostavljam da se ipak tu nestaje. Još mnogo toga će se verovatno modernizovati, inovirati, promeniti. Jeste li u tom pravcu razmišljali šta možda još nedostaje u ovom trenutku škole? Pa, iskreno da vam kažem, škola jeste renovirana u potpunosti i može se reći da ovako i na prvi pogled i kad se uđe je stvarno moderna, počeo od toga što je ono kompletno urađena izolacija škole, počeo od toga što smo od japanske ambasade dobili kompletnu stolariju, počeo od toga da imamo, na primjer, novi sistem grejanja i to je jedna zanimljivost. I gradska uprava i mi kao škola, nekako je to napravljeno da smo mi rasterećeni sad razmišljanjem o tome kako će škola da se greje. Drugo, ta izolacija, ti prozori, to sve što je, da kažem, lepo zadiktovano i urađeno, dovodi do toga da je stvarno sada prijatno da se radi u školi. Mislim, urađeno i dvorište, uvek ima prostora da se nešto novo radi. Evo, prvi prostor koji smo iskoristili, tu smo dobili neku prenamenu sredstava, sad dao mojom inicijativom. Mislim, jeste mojom inicijativom, ali tu su mi pomagali mnogi ljudi. Dobili smo prenamenu nekih sredstava od gradske uprave i krenuli smo samostalnim snagama i uradili dosta toga što se tiče predškolskog, jer tu smo vidjeli neki prvi minus, a to je bila interesantna situacija. Ja sam pozvao pet koleginica, onako i ne znajući gde ih vodim, i odveo sam ih tamo u predškolsko i rekao sam im, jer vam se čini da je ovo savršeno ili može nešto tu da se radi. I one su rekle pa, i pitao sam ih kako bi se vi ponašali da vašu decu ovde dovodite. I onda smo čuli neke ideje, sve, onda, ne znam sad da li je to početnički entuzijazam, jer sam to ja takav ko ja, sa kolegama koji su u nastavi, sa kolegama koji su pomoćni radnici, radnici, majstori i sve, mi smo odradili jedan, da kažem, bogovski posao, jedan vikend, to niti je nekom naravno plaćeno, niti to je sve bio jedan entuzijazam i njihov i moj, i sredili smo u predškolskom dosta tih stvari. Neke stvari su bile neminovnost, u smislu omogućili smo deci da iz svojih učionica, ima ih dve, mogu da uđu u trpezariju i da ne jedu u tim učionicama gde jesu, omogućili smo im dodatni sanitarni čvor koji još nismo završili, ali tako ideje su, mislim, zdrave i ono, bukvalno u narednom periodu očekujemo, da kažem, povećanje broja dece u tom predškolskom koje sad ima 63 i ono, spremamo se i za to, pa da vremeno možemo da povećamo obim dece. I
Eto, to je meni bilo, da kažem onako, interesantno, vrlo kako su se svi lepo uključili, kako je sve to išlo i sad nastavljamo dalje. To nismo još završili, ali već je pri kraju taj, da kažem, prvi neki projekat ozbiljniji. A inače, ima nekih stvari možda koje treba da se dorade, mislim i ta oprema svako je u školi vremenom zastareva, imamo mi, ono, pokrivena je cela škola, da kažem, odgovarajućom opremom, laptopovima, računarima, projektorima i svim, ali tu naravno ima već nešto što je zastarelo, pa se trudimo sad to polako da obnavljamo vremenom i pravit ćemo neki plan za narednu, da kažem, kalendarsku ili budžetsku godinu. Imamo naravno zahteve, s obzirom da je, kao i svaka škola, trudit ćemo se da držimo nivo koji smo postigli, koji su ljudi pre mene postigli, da ne bude, da ne zvuči neskromno, a ja sam ni kriv ni dužan, eto, na primjer, u školi koja, mogu da kažem slobodno, je među najuređenijima. U kadrovskom smislu, da li škola ima svo nastavno osoblje koje je neophodno za nesmetan rad, šta sa tehnološkim viškovima, da li ih je bilo ove godine i da li nešto nedostaje od nastavnog kadra škole? Što se toga tiče, da kažem, bivša direktorka je sve uradila na najbolji mogući način i tehnoloških viškova nema, jeste se zatvorilo jedno odeljenje u selu, ali osim zatvaranja tog jednog odeljenja, što je, mislim, bila neminovnost, ostali su svi zbrinuti, čak, znači, tehnoloških viškova nema. Naravno, popunjena su sva radna mesta, to je kadar koji je dosta podmlađen i koji je sad, da kažem, u naponu snage, jer je većina nastavnika tu negde od 30 do 50 godina i to je ono kad više nisu ni premladi da bi nešto znali, a nisu ni prestari da bi davali ono 100% sebe u radu sa decom, tako da mi je to vrlo olakšavajuća okolnost. Može to da se gleda i kao prednost i kao mana, ja sam od onih što uvek gledaju kao prednost nešto, a ne kao manu. Imamo sada dva psihologa, jer smo po nekakvoj hijerarhiji raspodeli na nivou opštine, mi morali da primimo ta dva psihologa jer su oni sa punim radnim vremenom, a ostale su bez dela radnog vremena u svojim školama. I mislim, to može da bude i velika prednost, jer imati dva psihologa može da se lepo raspodeli šta ko da radi. Imamo pedagoga koji je, da kažem, iskusan, dugo je u školi, imamo pravnicu koja je, pa već pred penzijom, ne znam tačno, znači ima veliko iskustvo, tako da mislim da potencijali su lepi i postoje. Ja nisam od onih ljudi koji se sad nešto ušuškavaju u to što je do sad postignuto i što je do sad urađeno i to bih želeo da naglasim, mislim, to mi je jedan cilj, pa sad ne znam da ga ne shvate ljudi pogrešno. Pošto mi od prvog do četvrtog imamo u prvom i drugom po pet odeljenja po razredu, u trećem i četvrtom imamo četiri odeljenja u razredu, a od petog do osmog imamo po pet odeljenja. Ja sam nekako kao za cilj postavio da naredne godine sadašnji četvrti koji ima četiri odeljenja ima pet u prvom, a sadašnji treći koji ima takođe četiri odeljenja, naredne, znači za dve godine, bukvalno imamo pet odeljenja i u tom razredu, što uopšte nije niti lak, niti jednostavan posao, s obzirom na sve druge okolnosti, sada ih ne nabrajam, na depopulaciju, na sve drugo, da su sve škole, da kažem, u nekakvoj trci oko deci, oko svega što je normalno, pa vidjet ćemo, to je kao jedan od prvih zadataka koji sam sebi postavio kao jasan cilj, a to da se postigne, naravno, moraju svi da se uključe i da jednostavno privučemo ljude da dođu ovde. Ako sam dobro razumela, novi direktor je zabranio upotrebu mobilnih telefona u školi. Da. Jel možemo da objasnimo o čemu se to radi i kakva je to mera? To nije, gledajte, to nije, da kažem, moja ideja, nego malo vam osluškivao sam šta rade druge škole u drugim gradovima, imao sam komunikaciju i sa nekim drugim direktorima koje znam od ranije, i jednostavno, na osnovu svega što se dešava i na osnovu onog prostog gledanja dok sam bio nastavnik, da u školi, kad je veliki, mali odmor i sve, 95% dece ne komunicira međusobno, nego gleda u telefone, ja sam jednostavno došao do zaključka, ajde da probamo i da vidimo kako bi bilo najbolje. I jednostavno, tako, dogovor je bio, kad kažem dogovor, mislim na savetu roditelja, i na školskom odboru kasnije, dogovor je bio da mi probamo sa prvom varijantom, blažom varijantom, a to je da u školskoj zgradi nema korišćenja mobilnih telefona što se dece tiče, a i da nastavnici
kao odrasle osobe ipak koji imaju pravo na radno mesto su u redu koju to korištenje u hodnicima ili bilo gde na nekim vidnim mestima i doneli smo tu odluku koja mnogim ljudima izgleda kao nešto, ne znam, teatralno ili spektakularno. Tu odluku su deca prihvatila toliko normalno da evo od kad je počela školska godina imao sam 2-3 slučaja, a dogovor je bio i to je bilo kao na moju inicijativu, da svaki mobilni telefon koji se koristi donese se meni, ja pozivam roditelja, ali to smo precizirali i na savjetu roditelja, ja pozivam roditelja, ja ga lično uručujem i roditelj u obavezi 7 dana da ne dozvoljava detetu da koristi mobilni telefon. Ja to ne mogu da proverim, niti sam imao takvu želju, ali jednostavno da to bude princip. I desilo se da od tada, nisam uzeo naravno ni jedan mobilni telefon, desilo se od tada zvonilo je nekoliko mobilnih telefona zato što meni sada u našem intervju nisam isključio tonove, a inače niko nije niti pomislio da koristi mobilni telefon, možda nešto što nismo vidjeli se provuklo, ali prosto nekako deca, ja šta primećem, idu kroz hodnike, komuniciraju, razgovaraju međusobno, ne gledaju svi u telefone i meni to za sad prija. A druga etapa će biti da jednostavno možda vremenom postignemo da ih uopšte ne nose u školu. Mada, nisam hteo da to bude neki kapitalni rez zbog toga što tu ima puno dece koja putuju. Puno dece koja su mala, dolaze po njih, pa moraju da imaju neki kontakt, telefon. Ima, mislim, složeno je to, nije to samo sad donesi zaključak i ajde realizuj ga. Ali, u principu, ja mislim da su rezultati fenomenalni i za decu pre svega, za nas, ko nas, manje više, mislim, mogu sam ja da se pravim da to ne vidim, ali nema zašto. Mislim, i svom detetu bi isto uradio i rekao i dao mu neke te smernice što on, za njihovu dobrobit je na kraju kraja. Puno uspeha vam želim na novoj dužnosti i hvala vam na vremenu. Hvala i vama.